U novoj epizodi. Izvini još jednom za moju reakciju danas. Ma ne, ne, to je u redu. Ljudi često misle da znaju što je u glavama drugih. Una. Una. Dobro veče. Ej. Hoću da mi dostaviš izveštaj u posljednjih mjesec dana tvojih aktivnosti. I to do sutra. Dobro. Možeš da pogađaš i gde se zaposlim. Stvarno nemam ideje. U modnoj agenciji Dijane Erski. Ja vas uveravam da ću vam vratiti novac, i to sa kamatom. Samo mi treba još malo vremena. Gospođo! Ja vama ipak moram da čestitam na jednoj stvari. Na koje? Na hrabrosti. Ajmo da idemo u našu kuću. Nikad se neću vratiti dok se ne promeniš. Jer to stvarno tako kažeš. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.